у Јединсеката с учестви в овом периоду. Данас ќе вам говорите шта да урадите ако е до Јединсеката дошло. Добар дан, јас сум доктор Иван Ђурић и данас ќе вам говорите на ову тему. Пре свега, морате да знате да су Јединсеката углавном безопасни. Тегобе настају зато што долази до реакције коже на сам уј инсекта, субстанцу која инсект клучи или жалку коју инсект оставио на коши. Шта да радите уколико је дошло до уједа инсекта? Место уједа инсекта оперите водом, сапуном и дезинфикујте алкохолом. Извадите жалку. Пратите место уједа инсекта. Ако се направио на место уједа инсекта обичан плик, немојте да га чешете, пустите га да прође само од себе. Уколико много сврби, можете да употребите неку кортикостероидну или антихистаминску маст како би се ту сврб ублажили. Понављам још једно, немојте никако да чешете, јер ако будете чешали место уједа инсеката, та реакција на кођи ће се још више погоршати. Уколико је црвенило велико и шири се, уколико се сврб погоршава, можете да узмете лед, ставите на место уједа и опет пратите место уједа. Гледате да ли се то црвенило шири, да ли се сврб повећава. Уколико се смирује сврб, уколико се црвенило не шири, можете да употребите опет неку кортикостероидну или антихистаминску маст, намажете место уједа и проћи ће само од себе. Уколико видите да се црвенило на место уједа шири, да се сврб погоршава, морате да попијете неки од лекова за алергијску реакцију. И, наравно, јавите се код свог избраног лекара или у хитну помоћ да би вас даље прегледали. Уколико се јави копривњача или црвенило по целом телу, осетите гушење, губитак даха, слабост, малаксалост, било коју тегобу која је тешка, одмах попијете неки лек за алергијске реакције, јавите се у хитну помоћ или било ком лекару који је вама у близини и пратите упутства које вам је он рекао. Hvala vam što ste odgledali ovaj video, nadam se da vam je pomogao, ukoliko vam se sviđa, podelite ga, lajkujte ga, šerujte ga, kako god, prokomentarišite ga, čitajte i ostale tekste na našem sajtu savjetilekara.rs.